Izlično je da bilo šta repliciram Nebojši Bakarecu. Bilo bi me sramota da bilo šta kažem, jer on ovde već dva dana ne zna šta priča. On je neko ko se potpuno pogubio. Čovek koji dok je bio u DSS-u je o Vučiću rekao sve najgore, odlučivao da ga skloni sa političke scene, da je on zlo u Srbiji. Otkud ja znam, bič Božji, nazivao sebe bičem Božjim, on mene mnogo više podsjeća na junaka neke druge knjige od Viktora Igoa, ali zato, kažem, ne bih o njemu. Ozbiljnije od svega toga je ovo što je gospodin Jovanov rekao. Ja želim da istaknem, i u mom govoru sam to podvukao, da ne možete Srpsku stranku zavetnici da stavljate u isti koš sa ostalima. Ne možete zbog toga što smo jednu legitimnu inicijativu koju ste vi prihvatili, potpisali svi mi iz opozicije, a podsjetio bih, taj Šaip Kamberi, kako se zove, iz Bujanovca, ponavljali smo izbore 4 puta, samo da on uđe u Skupštinu Srbije. Ko je organizovao te izbore? Mi ili vladajuća stranka? Kome je bio potreban taj Šaip Kamberi da uđe ovde? Onaj koji priča da postoji Preševska dolina, da priča o tome kako treba specijalni status da se da za Preševo i Bujanovac, i koji je kada je prvog dana kad smo trebali konstituisali ovde Skupštinu, kad smo konstituisali, išao kod američkog ambasadora. Valjda ste hteli da napravite neki balans, kao što je danas predsednik Republike sa Zelenskim pravio balans, jer kod njega ide da se savetuje šta da radi, da li da uvede sankcije Rusiji. Hvala vam.